Dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal, sve vas pozdravljam. Nadam se da ste svi dobro i hvala vam što me pratite. U ovom videu želim da vam pričam o nečemu vrlo važnom što sam naučila ovde u Engleskoj, koliko je to važno i dok sam živjela u Srbiji uopšte nisam znala da to postoji i da li je to važna tema i razmišljanje. U ovom videu ću vam pričati o tome o bolesti prostate kod muškarca. Koliko je to važno za sve generacije, za muškarce, za žene, za mlade, za starije, za sve uzraste, ostanite uz mene i poslušajte ovaj video do kraja i shvatit ćete da ste možda vi ti u situaciji koji možete da spasite nečiji život. Ja sam o bolesti prostate i koliko je ona rasprostranjena saznala ovde kada sam došla u Engleskoj i to na dva načina. Prvi način je bio kada sam počela da radim i u svakoj firmi, u svakom WC-u, toaletu, znači u kompaniji, na vratima, na svakim vratima stoji tekst gde se upozoravaju žene, znači naravno u ženskim WC-ovima, da i skroz je opisano koliko smo mi u mogućnosti i koliko imamo potrebu da spasimo nečiji život, da život muškarca i da je to naša odgovornost, jer je bolest prostate toliko razvijena svuda u svetu i da je skoro svaki drugi muškarac posle 40. godine života imao ili ima probleme sa prostatom. To je bio, znači, jedan, ja nisam mogla da verujem kada sam to pročitala i sada evo u ovoj firmi gde radim i uvek svuda piše i ceo tekst opisuje na koji način mi kao žene možemo da pomognemo da naš suprug, naš brat, naš otac, naš komšija, naš prijatelj, bilo ko, koji muškarac koji postoji u našem životu je ugrožen i da treba da mu se pomogne. To je bio, znači, prvi moj susret sa tim. Drugi susret, imam jednu kolegu sa kojim sam radila pre 3 godine i on je imao 47 godina i zamolio me je kada sam išla u Srbiju da mu kupim jedan čaj o kome ću ispričati u videu na kraju, jer ću dati lek na tu temu. I on me je zamolio, ispričao mi je kako on ima problema sa prostatom, znači 47 godina mlad čovek. Desilo mu se da je bio ovde, da je vozio kola i da je bio u velikoj gužvi u Londonu, a to se ovde dešava, možete satima da ostanete u kolima, jer se nešto desi na putu, zatvori se i sve dok se policija ne dođe, i da ne dužim na tu temu, može da se ostane, znači, na putu, u kolima, satima, satima, ali bukvalno satima. I njemu se desilo da je on 3 sata ostao u kolima i naravno, znači, nije mogao da ide u WC da mokri, tako kada je došao kući, njemu je trebalo više od sat vremena da izbaci urin, znači da izmokri to što nije mogao za to vreme, znači desio mu se problem. I to mu se počelo od tog trenutka da dešava često, da ima problema ili da mu se često ide u WC da mokri ili mu se dešava da ne može da mokri. I zamolio me, i on je otišao, eto, otišao s pričom i otišao je kod lekara, lekar mu je dao neki lek koji mu je stvarno pomogao, međutim šta mu se dešavalo, od tog leka je njemu padao pritisak non stop i on se onesvešćivao. Toliko mu je pritisak padao da mu se desilo da se par puta onesvešćivao od toga. I onda je, znači, morao da potraži pomoć na drugoj strani, pošto lekova za bolesti prostati postoje, ali ne toliko, mada ti koji postoje, on je probao, njemu nisu lično pomogli. I on me je zamolio, znači,
da mu donesem lek. Ja sam njemu donela taj lek pre godinu dana i on je pio i toliko je zadovoljan i uopšte nema nikakvih problema, međutim on i dalje pije, ne prestaje da ga pije, jer taj čaj u stvari je toliko dobar da je njemu pomaže u svakom slučaju da očisti mokraćene kanale i da nema problema sa prostatom. Tako da, pošto sada planiram da idem u Srbiju, zamolio me ponovo da mu donesem čaj, pa sam ja odlučila da to svoje ne iskustvo, nego to što ja znam o tome da podelim eto sa vama, pa smatram da mogu ja eto da pomognem da više saznam o tome, znači da naša svest, da naša deca, da naši prijatelji, da naše žene, da naši muškarci, da shvate da svaki, znači drugi muškarac pored nas ima problem sa prostatom posle 40. godine. Dešava se da muškarci i u ranijim godinama imaju problema sa prostatom, tako da i oni mogu da isto koriste čaj koji ću dati na kraju ovog videa. Na početku sam žela da samo objasnim kako sam ja saznala za tu temu i koliko smatram da je stvarno važna i sada mi je žao što nisam o tome više znala, jer bih shvatila mog tatu koji se budio noću i izlazio mnogo često da ide u WC, a ja to uopšte nisam znala ni kao mlađa, ni kao starija, ni to nikada nisam razumela. U stvari, ja nisam imala svest o tome, ja nisam imala pojma ništa o tome. Ja ne kažem da mnogi od vas ne znaju, mnogi od vas verovatno znaju, ali verujem da postoje neko ko kao ja nije znao ili ne zna, tako da može da se spasi, znači, život, da se pomogne, jer bolest prostate je toliko rasprostranjena i to je najčešća bolest muškarca i najčešća bolest raka od koje muškarci umiru posle zapaljenja pluća. Znači, od raka prostate su umrle mnoge poznate ličnosti. Jednostavno, kada se otkrije, vrlo brzo se manifestuje i vrlo brzo se umire od raka prostate. Oni koji su izlečeni, uglavnom su to muškarci koji su preko 70 godina stari, gde je njihova funkcija završena, mislim na oplodnju i na te stvari. Međutim, uglavnom je ozdravljenje teško. Evo, ja sam napisala nešto što ću sada malo da pročitam vezano za prostatu, da vi više znate, a lek o tome i o tom čaju koji mi je kolega naručio da donesem iz Srbije, ja ću isto tako pročitati, vrlo jednostavno se koristi, vrlo jednostavno može da se nabavi, tako da može svima da pomogne. Ali ukratko da nešto više kažem o prostati za one koji ne znaju, da je prostata muška polna žlezda sa unutrašnjim lučenjem i to je mišićni organ veličine oraha koji je povezan sa mokraćnim kanalom. Prostata ima veoma važnu ulogu u prenosu spermatozoida, pa je tako neophodna, znači, za oplodnju. Prostata je veoma sklona oboljevanju, pogotovo u srednjim i poznim godinama života. Simptomi oboljevanja prostate su otežano mokrenje, učestalo noćno mokrenje, slabiji mlaz urina, stalna potreba za mokrenje, bol u donjem delu stomaka i krvarenje pri mokrenju. Znači, bilo koji bol, kažu, kada muškarac oseti u donjem delu stomaka, da obavezno treba da se javi urologu. Skoro svaki drugi muškarac, stari od 40 godina, kao što sam rekla, je već imao ili ima problema sa prostatom. Najčešće bolesti prostate su dobroćudno uvećanje i zapalenje ili rak. Rak prostate kod muškaraca je najčešća vrsta raka, što je još gore, u celoj situaciji simptoma uopšte nema kod raka prostate i obično se otkrije pri nekom rutinskom pregledu. U medicini postoje lekovi za lečenje prostate, kao što sam rekla, ali uglavnom su od male pomoći i daju slabe rezultate. Pored toga, mnogi lekari tvrde da prostatitis
prostatitis, to je znači zapalenje prostate, može da se zaleči, ali ne i izleči. Znači, zauvek tako ostaje posledica od prve upale. Neliječenje hronične upale prostate mogu da uvedu muškarca u još veće probleme da izazovu sterilitet. Zato se na svaki bol u preponama ili donjem delu stomaka treba obavezno javiti urologu. Kod upale prostate nije dovoljno uraditi urinokulturu, već je neophodno i spermakulturu uraditi. Upala prostate se zove prostatitis i obavezno treba posetiti urologa i pri najmanjem problemu ili sumnji da nešto nije u redu ili da ima bilo kojih problema muškarac. Narodna medicina takođe nema veliki izbor pomoći, ali postoje prirodni čajevi koji pomažu u lečenju prostate, kao što su mlečna kopriva, uvin čaj, zeleni čaj, semenke od bundeve, suncokreta i laneno ulje i laneno seme je vrlo korisno. Preporučuje se i ishrana bogata cinkom, jer cink sprečava promene na prostati. Cinka ima u morskim plodovima, kao što su školjke, i naravno u semenkama bundeva, kao što sam rekla, suncokreta, u pšeničnim i ovsenim mekinjama, u žitaricama, u crnoj džigerici, u pečurkama, u mleku i tako dalje. Najjače oružje u borbi protiv bolesti prostate je biljka vrbovica. Eto, to je lek koji mi je kolega naručio da mu donesem pre godinu dana i evo sada kada idem u Srbiju zove da mu opet donesem. Znači, ja ću i napisati u tekstu ispod videa, pogledajte, i napisat ću i recept, znači zove se vrbovica je lek. I napisat ću u zagradi kako se zove na latinskom. I ova biljka, ja imam i knjigu o tome, ali uopšte nisam čitala vezano za tu bolest. Međutim, imam knjigu o svim travama i ovu biljku je otkrila poznata travarka Marija Treben. Ona je austrijskog porekla i ona je dokazala povoljno delovanje ove biljke i uspeh u lečenju kod prostate. Znači, kod upala prostata ona je čak, kažu, lečila i rak prostate sa i krvarenje kada muškarac mokri krv, ovaj čaj jako pomažu. Po preporuci poznate travarke, znači vrbovica se koristi tako što se kašika sveže ili osušene biljke prelije sa 200 ml vrele vode, ostavi se da ostoji 10 minuta, procedi se i pije se ujutru i uveče. Čaj se može koristiti mesecima, a rezultati su se osete vrlo brzo. Čim počne da se pije, to mi je baš i ovaj kolega rekao, da se rezultati posle nekoliko dana već nema problema uopšte sa... Marija Treben je ovim čajem lečila ljude od svih bolesti prostata, čak i od raka. Kao što sam rekla, ova biljka leči i sve probleme sa urinarne, znači bolesti bešike, zapalenje mokrećnih kanala. Tako da, svi oni koji imaju problem sa prostatom, ne kažem da moraju, ali ako žele i svako ko ima problem, on traži lek bilo gde i važno mu je da proba bilo šta, ali ovo ne može da škodi, pogotovo što kažu da je dokazano. Da, i evo, moj kolega je to živi primer, čovek kaže da vrbovica je jedino što njemu pomaže, da apsolutno nema nikakvih problema, pogotovo što čisti mokraćne puteve i sve te kanale i da više uopšte nema problema sa prostatom. Dragi prijatelji, znači, ako ste prvi put čuli za ovu temu ili ovako nešto, ja vas molim da razmislite. Imate oko sebe rodbinu, prijatelje, roditelje,
znači očeve, braću, razmislite da vaš brat ako ima 40 godina ili 45 godina i ako često ide u WC, znači da možda ima nekih problema, tako da obratite pažnju, popričajte, ovo je lek, napisat ću ispod videa, nadam se da će nekom da pomogne ovaj video, ja vas pozdravljam, subscribeujte moj kanal, prijavite se, lajkujte ako vam se dopada, pozdravljam vas puno i želim vam sve najbolje.